Ja sam Patkisa i vidite ćete još jedan dopisu o meni i Maji. Bio je to naizgled jedan običan dan. Ko je to? Dobar dan, Marija. Dobar dan. Ja sam komšinica sa sprata. Jel ti tu sestrica Patkica? Ne, spavam. A, dobro. Poslala sam vam ove kolačiće, pa eto, podelite ih zajedno. Zdravo. Nisu ništa da polim za Patkicom. Sve su posticam. Baš su ukusni. Ja, to je moj omeni keks. Mogu ja, Maju? Ne! Njam, sve su da pojedem. Jao, boli me stomak. I pa sam popeviše keksa. Šta hoćeš, Patkise? Donio sam ti šaj da ti bude bolje. Hvala ti, Patkise. A ja sam poje puno kojaša, a ipak mi je ona donela šaj. Imam ideju. Patkisa se baš dosapada mom kojasu. Nemojte da otkrijete. Želim da iznenadim Patkisu kad se vraći iz šetnje. A kad se Patkica vratila... Kakav je ovo kojas? Pa ovo meni Maja skuvaja. Ne znam da ipak moja sestica doba. I sestre su opet najbolje prijateljice.